I čao drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas sam snimam našu jutarnju rutinu, tako da uživajte u videu, pa da krenemo. Dobro jutro. O, dobro jutro, ženo. Hajde, budi se. Hajde, ustani s tog kreta. Ne mogu, ja ću da budem ovdje malo da gledam televizor. Aha, ja sam ustala. Dobro, onda jedem se presvučem. Ja ću obučem ovo što sam i juče oblakala. Dragi, da li mora svaki put? Da? Ti nisi normalna, ti ja kažem. Što? Zašto svaki put moraš da prdiš? Bukvalno. Znači, toliko si odvratan. Sada si istušena. Malo s ovim. Malo stavim i ovog šampona. Pošto ja koristim ta dva šampona i malo ko se strajem i to je to. Draga, šta je sad? Da napraviš kahu? Sad čekaj, prvo idem da se ja sredim, pa idem da napravim doručak, pa posle kafa, ako si toliko shvatio. Pa dobro, samo sam pitao. Pa ja ti lepo kažem. Sad čekaj, prvo da završim sve što treba. Pa posle. Dobro, samo sam pitao, ne moraš da se droti. Derat ću se. Osjeću ću malo ovo, pošto nikad nisam koristila ovu kremu. Okej. Okay. Idem da pravim vafle. Prvo ću da postavim tanjire. Ženo! Da? Marija se probudila. Pa napravio je mlijeko, ne mogu ja sve, ja pravim doručak. Pa kako da je napravim? Oh, samo zagreš to mlijeko i daš i da pije. Okej. Okay. Ženo, ne radi nešto ovo. Peši tamo, peši. Peši, pošaljim da si smotan, mrš. I tamo sprema i doručak. Što je da sprema, ja ne znam šta da se sprema. Što si tako šuntav? Jedna tvoja majka što te rodila. Bude te pobacila. Čuo sam to. Šta? Kažem istinu. Čuo sam. I sad ću da ti napravim najbolje vafle. E baš i to čudo da vidim. Evo ga. Ja mislim prvo da si pokvario ovaj aparat. Pošto nije telo su ključi. Sad ću da vidiš kako ću napraviti najbolje vafle na cijelome svijetu. Baš da vidim kako ćeš ti da napraviš. Baš me zanima. Sad ćeš ti da vidiš. Baš me zanima. Baš. Sad ćeš ti da vidiš. Ajde. Evo ga, gotovo. Bravo. Ajde, skijemo kapicu, stavit ćemo tu. Hajmo da pijemo mlijeko. Dragi, da? Šta to smrdi? Nemam pojma. Oh! Ti nisi normalan. Ti nisi normalan. Pogledaj što si uradio, zapalio si cijelu kuhinju pole. Ko će ovo da poje? Pojedi ti. Što ja? To si ti napravi i ti će da pojedeš to zagorelo. Sve ću ja da napravim. Brži. Pošli da si smot, idi se sređuj, idi se presvlači u... Tako da, mrš tamo, mrš. Samo mi se skloni sa očiju da te više ne gledam, tako da ne mogu više da te gledam. Mrš. Samo idi se tamo peri. Mrš. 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 E, napravila sam ovdje, sada ću da napravim još, e sad moram tebe da nahranim, znači moram da radim dva posla, jedan pošto imam šuntog muža, šta me gledaš, što vidi se sređuj. Fuj! Dragi! Dragi, ti nisi normalan! Izvini! Jo, zadav ću te! Dobro. Bože me, sačuvaj! Prestani! Ok, samo ću se obrem i dolazim. Dragi. Dragi, prestani! Dobro, neću više, ajde. Jok, nećeš ga podriguješ, ko stoka. Idi, budi Jelenu, dok ja napravim doručak. Elena, budi se. Dobro jutro. Ugodi kret. Što ja ugodi ti? To, evo ti.
upalim svetlo. Ljudi, uključeno sad jeste uključeno. Ajde, presvlači se. Ja, kao nemam ja motor u dupetu, pa da mogu brzo to da radim. Ajde, oblači se. Ja, kaj da vidim što da obucam. Obučicu. Ovo, oće sam moj pijamo tu. Ko? Eto ga, ajde, idemo da jedemo. Je, idemo da jedemo. Mama, gdje je doručak? Pa još nisam napravila to što imamo što imam šuntog muža. Što ja? Zato što neće mi ništa pomogaš, zato što ti izgorela prva vafla. Vafle. Nemo pomoći. Aj, nije bitno sad to. Tako da, mama, hoću toplo mlijeko. Pa naravno, znam ja šta ti voliš. Aj, drži tu šolju. Marija je već popila toplo mlijeko, tako da njoj ne treba. Tako. A nama, sačekaj, drži. Sačekaj da nam sipam. Znači, ja sve radim, a ti sediš tu ko neki kralj. Nešto jesam. Malo sustra se neki kralj. Prestani! Je, ti tu i čuti. Jer ću te... Aj još jedan put uradi. Sad ću te lupim s ovim tiganjom. Samo još jedan put uradi. Sad ću vidiš. Bum! O, žena, što si tu uradila? Što to pričaš? Na. Prestani! Ajde da pojedemo već jedan to i nemoj više podrigosko boga te molim. Znači, dobra, njenik, to sam bio gladan. Ti si znači gladan, kad ti podriguješ kad si gladan, bukvalno. E, popito. Hoćeš bar ti da ovo očistiš? Dobra, ajde, ja ću očistiti. Ajde, bar nešto da uradiš. Ajde, mi idemo onda u... Tamo. Žena, gdje da ostavim sve samo ovo? Da ostavim tamo gore ove tanjire. Si ti bolesti? Gdje će da ostaviš te tanjire masne? Znači, staji ovdje u veš mašinu. U ovu sudo mašinu. Ajde, mi te čekamo ovdje. Dobro, žena, ja ne mogu se snaći. Staviš u sudo mašinu i opereš ih. Ne znam kako. Čekajte. Tu čuje Mariju da ne padne. Pomeri se. Šta je sad? Sad ćeš kako se to radi. Ali kako? Usneš lijepo sudove, naređa sve, pogledaj i ne ponavljaj. Sad operiš i sačekaš da mašina... Pa ne, ti samo znaš da podriguješ, samo to znaš. I sad ćeš čekaš... Jel se vršila? Naravno jeste. I sada ćemo da poređemo zajedno. Gde? Pa, što radiš? Nemam pojma, ženo. Kako nimaš pojma što radiš? Nešto što ti uopšte svod? Što to ti bio? Da? Prestani da praviš čudne zvukove! Prestani! Neću. Prestani! Što nisi normalan? Dobro, neću više. Ako budeš još nešto uradio... Prestani! Šta? Ne razumem te. Fuj, to je bilo odvratno. Fuj! To je bilo odvratno, znaš? Fuj! Fuj! Možeš da prestaneš? Brate, prestani! Dobra, ajde da odjemo video, ja ne mogu više ovo da slušam. Dobro, drugari, i ako se svidio ovaj video... Dobro. I drugara, ako se svidio ovaj video... Prestani, što podriguješ? I drugari, ako se svidio ovaj video... Znači, ne mogu da odjem video. I drugari, ako se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal, što pre dođem do 110.000.
Tako da, a ja sad odoh da zadajem mog muža. Tako da, uživajte u lepom danu. Ćao! Sad ćeš ti da vidiš!